pseća hrana, da li se šalite? Kako smešno! I ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? O, da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. O, to je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, još i smrdi. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Brava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Šta je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš
Baš ti hvala. Super. Da. O ne, ja sam dobio ljut wasabi. A ja imam moje omiljene čokoladice. To. Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasimo tortu. Zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno. Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super. Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro, kako god. Eto ti, eto. Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice, to su ljute papričice. O ne. Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. Rekao sam ne može. Dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. Da, Mike, vidi. Super. A sada probaj, prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno? Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Koliko želeo čiju. Vi imate puno, a ja sam dobila samo jedno želeoko. To uopšte nije smešno. Prestani da se smeješ, eto ti. Neka imam samo jedno oko, ali je i dalje ukusno. Izgleda da je Mila tužna. Mislim da će je razveseliti moj prank. Nadam se da se neće naljutiti. I ja mislim da je to mnogo smešno. Mila, vidi šta sam uradio?
Kako boli. Oko, nema ga više. Šta? Kakav užas. Skloni ga od mene. Šta to radite? Tako ću se ugušiti. Mila, Julie je povređena zbog tebe, ne može da diše. Kako ukusno. Ali odakle je ovdje oko? To je odvratno. Nakon ludog pranka, pojesti ukusno oko je ono što mi treba. Okay. Slažem se i ja jedva čekam da probam svoje oči. Pogledajte kakvi ogromni oči imam. Alex, a šta ti čekaš? Sada ću i ja pa jesti tvoje oči. Šta još, sam ću se pobrinuti za njih. Hoćeš li i meni dati? Molim te. Onda i meni, ipak smo prijatelji. Devojke, džabe se trudite, nikome ništa neću dati. Šta se dešava? Previše dobro vidim. Joj, šta je to? Izgledaš cool. Zašto svi imaju toliko slatkiša, a ja samo jedan Twix? Nadam se da je barem ukusan. Hej, nisam je tebi kanta za smeće, pazi gdje bacaš to. Zašto kukaš? Ponašaš se kao mala devojčica. Imam ideju kako da podelim čokoladu na nekoliko delova. Motorna testera će mi pomoći. Alex, nadam se da nećeš ponovo plakati. Eto ti Twix. Samo nemoj nas da zakačiš. Ne trebate mi, ova testera je za čokoladu. To je to. Ja oduševljena sam, ovo je najlepši Twix koji sam ikad jela. Sad je moj red da probam čokoladicu, ali prvo moram skinuti omote. Sad mogu da počnem. Dobro je, čak i predobro, ali nešto nedostaje. Znate li sa čim se čokolada najbolje slaže? Sa mlekom. Hej, zašto sve leti u mene? Ne mogu da zamislim koliko je to ukusna kombinacija. Čokoladno mleko, Twix, pravi čokoladni raj. Ne želim da se čokolada završi. A šta vi gledate? Aleksi, ti bi mogao početi da jedeš? Upravo sam smislio jednu sjajnu ideju. Samo čokolada, to je naravno cool, ali vrlo dosadno. Mnogo bolje izgraditi ogromnu kulu od njih. Nutella će mi pomoći u tome. Wow, Alex, nismo znali da umeš praviti takve kule? Naravno, loše me poznajete. Nadam se da će ova kula oboriti neki rekord. Zaista želim da svi saznaju o njoj. Tako lepo miriše. Bolje da je pojedemo. Hej, šta to radite? Zašto se kula trese? Srušit ćete je? Ne. Ups, Alex, oprosti. Nismo mogli da odolimo. U redu je, spasila me kaciga. Iako mi je žao kulu. Ja ovdje planina čipsa. I sve je to moje. Blago vama. Dobili ste puno čipsa, ja samo jedan mali. Čak ni ne vidim je dobro. To mogu raditi samo uz pomoć lupe. U blizini izgleda baš lepo. Mislim da sam dobila vrlo ukusan egzemplar. To treba testirati empirijskim iskustvom. Ukusno je.
vrlo malo. Alex, sad ti? Konačno, taman sam ogladnio. Kobre tako zatvara čips. Ne mogu da ga otvorim. Treba mi pomoć. Tako je bolje. Sad ću da vam pokažem kako se treba jesti čips. Gledajte pažljivo. Hop. To je to. Ukus. No. Da, izgleda da je čips stvarno predobar. Konačno je došao moj red da ga probam. Hej, pazi malo. Izvini, ali ne mogu ništa da uradim. Čips je previše ukusan. Hoćeš li prestati? I onako me boli glava. A mene spašava kaciga. Skoro ne osjećam udarce, ali znam kako možemo je zaustaviti. Treba samo razoružati ovaj dvorac od čipsa uz pomoć auta. Ukusno, ali veoma teško. Samo ne brokoli. A ja sam dobila neko čudno seme. Ukus je odvratan. Ali mislim da znam šta treba da uradim sa njom. Ako posadim zrno i budem ga zalivala, onda će se sigurno pretvoriti u nešto ukusno. Sadiš ti, a patimo mi. Prestanite da kukate. Skoro sam završila. Koliko ću morati da čekam da poraste? A šta vi čekate? Slobodno možete početi da jedete brokoli. Od jednog pogleda mi je već muka. Fuj, kao da mi je mačka popješala usta. Jako smrdi. Moram odmah nešto da popijem. Stani. Taman mi treba vode za moje seme. Ljudi, nešto se dešava. Trese se. Nadam se da je to bezbedno. Jao, Julia uzgajala brokoli za sebe. Da, tvoje žetva ni nešto. Sad moraš pojesti to. Ko me je terao da radim to? Kakvo je, jel ukusno? Nije, odvratno. Prestanite više da se smijete. Mila, sad je tvoj red. Ne želim jesti toliko brokoli. Možda ga mogu baciti? Gledajte, tamo je Mickey Mouse. Gde? Kako vi ste naivni? Sad se moram što pre otarasiti toga. Stani. Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? Posebno za tebe uhvatit ću tvoju hranu. Sve sam pojela? Evo onog što si bacila. Mislila sam da smo prijatelji. Prijatelji ne varaju, dakle, prijatno.